Smeh je... Život. Greška je... Svačija. Uh-huh. Svako greši. Jedinstven znači biti... Svoj. Uh-huh. Najviše sebe volim kada... Se smejem. Najmanje sebe volim kada... Samo ono što bi rekla moja ćerka, patetična. Kad mi ono zaigra brada. Uh-huh, uh-huh. Kada me neko naljuti, sebi kažem? Ne kažem sebi, njemu kažem. Aha, dobro. Na... Sebi ne. Kažem i sebi, šalim se, kažem i... Uh-huh. Kažem sebi. Budala jedna. Volila bih da... Volila bih da... Naprimjer, godinu dana sedim na nekom fenomenalnom mestu, gledam u more, stvarno, ne ovo moje naslikano, i da slikam to u što gledam. I da sam kraj, happy end je? Pa happy end je kontradikcija na djekta. To sam i napisala u nastavku happy enda, mom romanu Majke mi bajka, jer kad je nešto kraj, kako može biti srećno? Da. Znači, happy end je zapravo srećan kraj za mene. Uvek znači samo srećan početak.